fatto brevissimo. Io non ho capito, stanno in forza, ma cosa? Capito? Tu, ti ne vero, va, ti pomeda, ti roba il cuore. Io sam sempre vero, Dobar dan, dobrodošli u novo izdanje emisije Živa reč. Današnji gost je Uroš Petrović, jedan od najnagrađivanijih i najtražnijih pisaca u Srbiji. Ja mu želim dobrodošlicu. Dobar dan. 10 godina. Pa ne znam tačno, baš smo sad razmišljali, ali posle toliko godina u biblioteku, a bio sam gost na drugi način. Za početak, da progovorimo o tome kako ste počeli da pišete, odnosno objavili ste prvi roman Aven i Jazopas u zemlji Vauka. Žanr epska fantastika. O tom žanru bih malo da prodiskutujemo zato što je neobičan. Pa jeste, to je knjiga koja je po mnogim naučnim radovima koje su pisali ljudi koji se bolje razumeju u književnost od mene. Prva prava epska fantastika na srpskom jeziku, a ujedno je bila moja ulaznica u svet književnosti. Napisao sam tu knjigu bez nekog povoda, osjećao sam potrebu i to je roman od 300 strana koji sam sam ilustrovao. Tako da, nekim čudom je stigao do doktorke Ljilje Pršikanj-Uštanović, koja je poslala mail, što inače ne radi, a ja sam mail onako neoprezno ostavio u knjizi, nemajući iskustva kako se to radi. I ona me ubedila praktično da je to jako dobro, kasnije su stigli neke nagrade, otkup za biblioteke i eto mene u svetu književnosti od tad pa do danas. Da, diskutovat ćemo malo i o toj vezi fotografija ili grafički dizajn i pisanje, ali da se vratim na to da ste vi počeli da pišete, kako? To je nekako samo od sebe došlo. Samo od sebe, da. Dakle, i obično moje kolege imaju put gde prvo pišu neke kraće forme, pesme, možda neke kratke priče, pa kasnije pređu na ove zahtevnije forme. Da, meni kako je... beže, vi ste napisali jednu pesmu na listu papira koja može se čitati ovako. Pa da, onako... ni to nisam, pošto sam inače sklon da radim samo ono što mi se radi. I onda mi je bio neki konkurs za neobičnu književnost, gde sam prvi konkurs praktično sam poslao bilo šta. I bio sam zbunjen jer sam postao trostruki dobitnik. Dakle, i za priču, prvu nagradu, i za pesmu, i ukupno. Priča je bila preteča Matrixa, recimo, neka. A pesma je bila kombinacija matematičkih matrica i poezije, gde sam uspeo da smestim 10.000 strofa različitih, koje se rimuju i koje imaju smisla, na jedan papir A4 formata, i to krupnim fontom. Kombinujući matematiku, to danas tek svet otkriva zahvaljujući blockchainu i NFT kolekcijama. Da, i tako je sve počelo. To se proučava na fakultetima, evo i mi, ja s našim studentima to radim, čak su radili završne radove. U stvari, vaše knjige promovišete na neobičan način. Mogu da kažem da kod vas knjige služe kao provokacija ili podsticaj. Ali, za šta tačno kod teca? Dakle, ja to ne radim zbog sa predumišljajem bilo kakvim, jednostavno stvaram nešto što me zabavlja pri samom procesu stvaranja, a to što se poklopilo sa ukusom, ajde da kažemo, velikog broja mladih i starijih ljudi, to je srećna okolnost. Vi ste stvari školski primjer ovih nove godina uzleta, koje govore da upravo sa decom treba sve da bude spontano, na dobrobit deteta, se prate potrebe dece i ono što deca žele, ali opet kažem nenamerno, ne radim ja to promišljeno, sad ću da uradim ovako, nego je tako, tako je, tako se dogodilo. Došle su zagonetne priče, da sad ipak spomenemo i Sremsku Mitrovicu. Bili ste ovde gost više puta u biblioteci, sad, eto, 10 godina
mislim da 10 godina niste bili, ali bili ste sa zagonetnim pričama. Kakvi su vam utisci iz našeg grada? Imali ste sad malo prilike da prođete. Mi se ponosimo našim gradom, pa uvek pitamo goste kako vam se čini Sremska Mitrovica danas. Pa evo, samo sam dokaz što nisam dolazio samo na poziv biblioteke, dolazio sam i ovako. Jedna sigurno najlepših biblioteka u kojima sam bio, bio sam u stotine i u više zemalja. Jer knjige mi nisu izašle samo ovde, knjige su mi izašle i u Italiji, Grčkoj, Mađarskoj, Češkoj, Sloveniji, Rumuniji i drugim zemljama. U svakom slučaju volim da dolazim i evo, nedavno sam pre 10 dana odbio poziv da odem u Lisabon na konferenciju zbog toga što mi se preklapalo sa odlaskom u Kladovo i Bor. I to govori o tome šta preferiram i gde se lepše osjećam. Da li mislite da Sremska Mitrovica živi danas punim životom? Pa to bi morao bih malo duže da ostane, da bi to mogao da potvrdim ovako. Imam prijatelje ovde, tako da... Ali danas, to ću govoriti i deci, to govorim svima, da je najbolje vreme u istoriji čovečanstva, iako se ljudi najviše žale, jer danas, zahvaljujući internetu, ti možeš da živiš u ovako lepom, mirnom gradu, kao što je Sremska Mitrovica, i da radiš za bilo koga na svetu, i da ti je tržište čitav svet. I mnogo je bolje, recimo, moji ilustratori, na primjer, Aleksandar Zolotić živi i radi u Beogradu, a radi za kompanije poput Disney ili DC Comics. Da je u velikoj prednosti nad nekim ko, recimo, živi u Njujorku i ko plaća $2,500 stan i živi jedan život bez mnogo druženja. Divno. Usput možete da čitate mnogo knjige, da pišete. Tako ste napisali prvi horor roman za decu, Peti leptir, a snimljen je prvi 3D igrani film u tome. I jedini još uvek. Da. Pa to je isto bilo nenamerno, povukla me priča, tako da je malo, malo su tu neki duhovi, neka čuda, ali eto, snimljen je čak i radiodrama prvo, pa 3D igrani film, bio je u lektiri, ne znam da li još uvek, izborno, izašao i na drugim jezicima. Vaša poetika je, rekla bih, interdisciplinarna. Niste oslovljeni u svom stvaralaštvu u književnosti samo na književnost, nego upravo povezujete sve ono čime ste se bavili u životu, i grafičkim dizajnom, i fotografijom, imate i grafički roman. Pa ne, uopšte, prvo, pošto se dosta bavim i mozgom, ajde da kažemo to onako, to mi je veoma zanimljiv organ i pratim malo i šta se dešava u svetu, pošto počeli smo malo da snimamo kuda idu te slabe struje kroz mozak. Dokazano je da je deo neuronske mreže zadužen za kreativnost u umetnosti potpuno podudaran sa onim koji je zadužen za kreativnost u nauci, što je vrlo zanimljivo. Dakle, to je isti deo neuronske mreže. Tako da, smatram da prvo čovek šta god nauči, to može da izroni negde nenadano i u najboljem mogućem smislu donese benefit čime se god čovek bavio. I kreativnost, tako. Sve, dakle, ja se bavim dosta i fotografijom, to mi je ljubav sa, čini mi se, jednakim uspesima kao i... I rekla bih, složila bih se potpuno jednakim uspesima. Imate, kako obeše, 4 screensavera za Windows oficijalni. I imam i dve nagrade, prve nagrade magazina National Geography i pregršt drugih nagrada, ali postoji jedna koja mi je daleko najdraža za kolekciju fotografija. Sam dobio, osvojio prvo mesto i dobio novi automobil sa punom opremom. I sad, ajde da kažemo da bih bio neiskren kad bih rekao da mi je neka druga, možda onako duhovnija nagrada draža. Ipak mi je ova najdraža. I onda sam s tim automobilom puno toga prešao, puno desetina hiljada kilometra, i napravio naravno nove fotografije i nove priče. Divno, tu je povezana i priroda. Veliki ste ljubitelj prirode, borite se za zaštitu. Jeste, nešto što sam, na što sam dosta ponosan i što sam opet uradio nenamerno dok nije prešlo, čini mi se, 800 stabala. Ja posesivno ili pasionirano sadim stabla od 1984. godine. Dakle, dosta dugo. Čitao sam negde, pošto sam pravio pitanja za kvizove, pa sam pun nekog, pod navodnicima, bespotrebnog znanja,
da jedno drvo proizvede kiseonika za 4 osobe. Ja sam do sad zasadio, ako sam sad tačno beležen, nisam baš nešto sklon pedantnom beleženju, ali oko 1200 stabala na mestima koje su predviđene za sađenje i na onima koje nisu, ali eto, to je neko kršenje propisa s kojim mogu da živim. Da, i mi smo ovde u Sremskoj Mitrovici počeli sa velikom sadnjom. Ta svest, eto, sigurno ste i vi doprineli tome, ovaj podatak koji ste izneli i mi koristimo pričajući o celoj toj akciji. Objavili ste više od 20 naslova u, ne znam, preko 160 izdanja, pola miliona primjeraka knjiga sigurno, više od toga ste prodali. Zaista jedan od najtiražnijih, najčitanijih pisaca. I vaše promocije nisu u stvari promocije, nego su više neke interaktivne tribine, pa, druženja, radionice. Opet nenamerno tako se dogodilo, jer volim da radim nešto u čemu i sam uživam. A nisam siguran da bih uživao u čitanju odlomaka iz mojih knjiga, pa tako, i nekim pametnim, promišljenim rečima kritičara, što opet, ja kažem, ja da je sad to dobro ili pametno ili da tako treba, ali tako ja volim. I onda, koju volim kad ljudi odu sa književnog susreta, ma kako ga nazvali, to može biti neki performans ili ne znam ja kako bi ga nazvao, da odu sa novim idejama, da odu raspoloženi, da nikom nije žao što je bio, da odu malo drugačiji, a ja odem drugačiji uvek. A da li ste i vi naučili nešto od dece tokom tih performansa? Svaki put. Možete li se prisetiti nekog doživlja ili posebno? Ima i na stotine, recimo ja pričam priče iz Zagonetka, recimo postavljam iz knjiga koje još nisu izašle, onda mi dete nađe možda neko alternativno rešenje, rešenje bolje od moga, rešenje koje se uklapa. Bilo je tu zaista raznih doživlja i anegdota, tako da čini mi se da sam više naučio od njih nego oni od mene. Mada bilo je u oba pravca prilično gust saobraćaj. Odlično. Dobitnik ste brojnih nagrada, teško ih i nabrojati, već za taj prvi roman Nevenova nagrada, pa sve dalje, ja mislim, koje se mogu dobiti. Koliko vama znače nagrade? Šta mislite da je njihova funkcija? Mislim da nije loše dobiti nagradu, iako to... Ne, super je, pogotovo na automobilu, što mi je bilo onako vrlo, vrlo inspirativno i isplativo. Ali, pogotovo znači u početku. Dakle, to nešto kada recimo neko napiše prvu, drugu knjigu, pa onda razmišlja čime bi se bavio, pa da li da se ozbiljnije posveti tome, jer pisanje je težak, samotnjački posao, nije ono, još nije lako, još pogotovo ko se odvaži da pokuša da živi od toga, a to uspeva 1% ljudi koji se time bave. Tako da, znači u početku, a evo recimo ja već nekoliko godina ne znam i da li mi šalje neko knjige za nagrade. Neka dođu neki drugi sad, ne hvala se. Spomenuli ste i sami da ste i pisali pitanja za kvizove, čini mi se učestvovali u slagalici, a za Potteru ste recimo pisali, to je nešto od ovih novih. Ja, imao sam čak i neki kviz koji je baš oslonjen na mene kao tvorca Lavirinta, zvao se Lavirint, išao je na nacionalnoj televiziji, na javnom servisu, i bio je dosta omiljen, dve sezone je bilo, i uverio sam se da je bio gledan i van naše zemlje kad putujem, pa me ljudi malo zaustave i pitaju kad će ponovo Lavirint. Volim kvizove od malena, pravio sam kvizove za svoju braću, još kao mali, da, i onda nekako prirodno, ne znam. Koliko braća imate? Imam jednog rođenog brata, ali imao sam dva brata od strica s kojima sam bio nerazvojan, pošto sam neko zajedno odrastao sa tom ranom. Jeste si igrali kviskoteke možda? Volili smo kviskoteku i eto, sećam se kada se pojavio Predrag Marković, naš istoričar, koji je tamo oborio sve rekorde. Danas smo drugari i zajedno smo pravili pitanja, recimo, za neke kvizove, tako da je to jedna od benefita koji mi se dogodio zahvaljujući ljubavi prema kvizovima. Dobro, koji su još kvizovi tu bili u opticaju? Pa radio sam za više kvizova, dakle, pitanja. Imao sam priliku da upoznam velikani iz tog sveta i da se družim. Recimo, gost kviza Lavirint je bio Oliver Mlakar, na primjer, koji je ono vodio legendarne kvizove i tako. Joca Memedović, koji vodi Potteru, mi je drugo davno. Milinković,
koji je tragač u Potteri i režira opet i leptir. Sve je nekako povezano. Povezano, sve, da. Neizbježno pitanje jeste, bili ste predsednik Mense, imate titulu u jednom periodu, ako ne danas, najpametnijeg Srbina, iako to ne volite, da. Da, neoprezno je to definisano, ajde. Svakako si jedan od najinteligentnijih. A dobro, u to vreme, sad verujem za ovih 20-ta godina da su me mnogi prestigli, dobro što je tako. Ali dosta ste vi uradili na afirmaciji Mense, nije se to... To da, ja kad sam došao tamo, Mense je bila percipirana na nivou neke sekte, nešto čudno, nešto... Za tih nekoliko godina ušla je u potpuno mainstream u saradnju sa državom, čak fakultetima. Šta biste rekli sad, da li mladi da odu da se testiraju, da li će im nešto značiti to? Znači će, znači to u svakom slučaju, evo da pogledamo samo da se uplanjuješ u neko udruženje nekoliko stotina, ne znam sad koliko ima članova ljudi, iz različitih gradova, ima i ta međunarodna druženja, tako da ja dan danas u koji grad odem, ja imam nekoliko poznanika, često i prijatelja iz tog vremena. Dakle, samo to pa je dobro, a sve ostalo što dođe, dobro došlo. Ne mora da znači da će išta doći, ali prilika da upoznaš puno ljudi, poput udruženja ribolovaca ili odžačara, dakle, nije problem. Da imaš tu neku mrežu svoju rano uspostavljenu, je uvek dobro čime se god bavio u životu. Šta je NTC sistem učenja? Vi ste ga uspostavili zajedno sa Rankom Rajevićem, možete da pojasnite. Jeste, danas malo manje time bavim, danas radim čak i sa odraslima, sa kompanijama, ali mi smo prepoznali potrebu da se školstvo i rad sa decom u vrtiću prilagodi novom vremenu, da smo postali svesni pre 20 godina možda da je postalo besmisleno učiti na pamet. I da je to, kad ti nešto pročitaš 10-ak puta i to upamtiš i odgovaraš u ponedeljak, tebi prvo ništa ne ostane od toga, kasnije nisi zadovoljan, nije inspirativno učiti, stvara se čak otpor. I pogotovo kada su se pojavili pretraživači i do nekih specifičnih informacija dolaziš za 2 sekunde na jedan klik. Već smo shvatili da će razlikovati ljude koje je u stanju da razmišlja, da poveže dve različite stvari, smisli treću, da brzo shvati prioritet informacija i da ga iskoristi za ono čime se bavi. Da se snađe u problemu, da, dakle, bez obzira šta će raditi jednog dana. Ja recimo sam i promoter ranog čitanja na sve načine, zbog toga što je dokazano, radili su ozbiljni instituti istraživanja, da deca koje se čitalo kada su bila mala, deca koja čitaju nešto van vrtića, škole, slikovnica neke, politički zabavnik, šta god, da imaju za trećinu veća postignuća u školovanju i životu. I onda sam razmišljao i zašto je to tako, iako je ponovljeno u još dve zemlje sa istim rezultatom. Pa je opet logično, dakle, onaj ko čita, ima bogatiji rečnik, biva veštiji s rečima, onda jednog dana da li si novinar, da li si političar, advokat, bibliotekarka, to je velika prednost na drugima. Kažu da je jezička inteligencija veoma povezana sa uopšte inteligencijom, kažu da se to na tom ranom uzrastu najviše može utvrditi, kaže se za nekog čoveka da je načitan, a za dete se obično kaže pametno, dete kad zna puno toga da kaže, da govori. Pa dobro, znači postoji preko 30 benefita od tog ranog čitanja. Ja sam sad pomenuo posledicu koja dolazi kasnije, ali je jasno da, evo, nedavno sam takođe se upoznao sa rezultatima istraživanja koje je rađeno na temu depresije, koja je danas toliko zastupljena da je reč praktično o epidemiji, i da je najčešće kao posledica nekog stresa, a da čitanje bilo čega, smanjuje stres za 60%. Evo onda ko može da poveže, lako je vidjeti šta mu valja činiti. Mislim da je knjiga uopšte jedan od najboljih izuma, jer ti možeš da sediš u svojoj udobnoj fotelji, da napolju pada kiša, dovuje prozore,
i da uzmeš knjigu iz biblioteke i da proživiš još jedan mali život. I to prilično zanimljivo. Jeste. Još da spomenemo strip, znamo da ste čitali kao mali stripove, da ste dosta voleli i eto kao posljedica toga možda i taj grafički roman koji da, ste imam, napisali. Da, imam grafički roman prvi koji je izašao bio je priča o Yangu koju sam radio sa Aleksom Gajićem koji isto živi ovde, uživa, druži se, radi stripove za Francuze, Amerikance i čitav svet. Roman je jako dobro prihvaćen, tako da smo uradili još jednu praktičnu grafičku novelu. Reč je o strahovitoj knjizi, gde sam ja pokušao da nabrojim strahove iz detinjstva koje sam imao i koje ima svaka generacija i promislio o da li su oni potrebni, da li decu treba čuvati baš od svih vrsta strahova. Tako da mislim da će otići i korak dalje, ali to je nešto što će biti tek sledeće godine. Imam jedan dogovor sa Aleksom, onako dosta zanimljiv. Inače, stripovi su bili, ajde da kažemo, oklevetani u mom detinjstvu, gde smo morali čak da krijemo u nekim knjigama da čitamo stripove, a danas mi je potpuno jasno da stripovi predstavljaju dragocenu međustanicu, recimo između čitanja knjiga i nečitanja ničega. I danas su priznati kao umetnost i drago mi da je došlo do tog preokreta, tako da ono pravda za stripove uvek. Još, šta današnji mediji mogu da donesu dobro deci? Sigurno mogu dobro. I kakva je ta situacija čitanje i recimo YouTube ili razni sadržaj na internetu? Pošto ste rekli, strip je bio međustanica. Šta je sad sa čitanjem knjiga, dakle i mediji? Pa opet su stripovi. Znam da su sad mange dosta popularne i dosta čitanja, što ja podržavam u svakom slučaju, nema tu šta. I opet i ova tehnologija, YouTube je sjajan, to je izum koji nam je promenio svet, ali moramo da pazimo da se ne pretvorimo u pukog konzumenta, to ja govorim deci stvarno. Deca vole da recimo klikom kaduke da slušaju umjesto da čitaju. Ovo je super, ovo je super, ok, i audio knjiga stvara slike, to je sve dobro, dakle, nije problem, samo kako se koristi. Evo, imaš sad na internetu, ja recimo kad pišem, sad sam napisao već pravi nastavak bajki, sledeću zbirku bajki, i sad recimo u jednoj bajci mi je junak, penje se, bere kokosovo roke, time se bavi, sad ja znači za dve sekunde na YouTube-u vidim kako se to radi, postoji dva načina, sa kaišom, bez kaiša, dakle, nikad to nije moglo. Ja sam ranije morao da idem u Narodnu biblioteku Srbije, tamo u čitaonicu da kopam, dakle, da nađem parking, da, tako, to sad... Samo kako se koristi. I uvek govorim deci, vi danas imate svaki na svom telefonu bolju kameru nego što je imao, ne znam, Hičko kada je radio svoje remek delo. Organizuju se sa drugarima, drugaricama, napravite film. Voliš TikTok? Super. Dakle, nemoj sad da slupaš tu dva sata, tri sata gledajući tuđu kreativnost. Ma kako ona banalna bila. Hajde napravi nešto samo. Tako da, kao i vatra, kao i sve ostalo, može da se zloupotrebi, ali ako ga pametno koristiš, mislim da je više nego dobrodošlo. Odlično. Da li biste još nešto poručili mladima za kraj? Pa, eto, ja imam jedan običaj koji sam uveo, verovatno je na mene neko uticao ili nešto što sam pročitao ili nešto, neko s kim sam razgovarao ili nešto što sam čuo. To je prevod onog latinskog carpe diem, uhvati dan, i to se nekako preobratilo kod mene da ja zaista ne pamtim kad sam legao uveče, a da tog dana nije nastalo nešto novo. Bilo to nekoliko rečenica, jedan pasus, par fotografija, crtež, šta god. Znači, i onda legneš kovinetu, zasluženo. Svaki dan tako, i ako tako činite, već za godinu dana ćete se iznenaditi kada se osvrnete i to prijatno.